Pa tako mu zgodno. Ovo je kraj. Da završi? Ne bi to. Je da, da? Moja baka. I moja koleginica sutra će donese 2 gajbice jagode, joj. Pa koji će radiš to? Jana i Miranda išli negdje da kupuju jagode. Milki malo baku tvoju. Već su krupni slatki. Milki baku. Ne znam gde si ih kupila. Da uzmem ja baku tvoju. Pa ne mogu su kiše. Uzmi, aj Milki tvoju baku. Neko pilja. Milki je mila, aj. A to nisu. O, moja bako, o. Gledaj, evo. No, slatke mi. Moja baka, moja. Ma nije valjda. Moja! Ma moja! Moja! Nije. Nemoj da mi ljubiš baku. Ne diraj baku. Mo nemoj da je ljubiš kad ti kažem. Čuješ ti mala? Mala? Maša i medved. Čekaj, Dimo Peci nam poslao poruku, da vidimo šta je napisao Peci. Da vidimo šta je Peci napisao. Ko je to? Ko je to? Peci! Je lep Peci? Je lep? Gle, gubi mi sina. O, bre, dete, bre. Gdje šta li radi? Dete, pa nemoj. Ne može da... Mama gleda za te. Evo ti i medu. Neću kući nikom. Snimamo tu kobajagi, to za kameru kobajagi, devojko. Ne! Istoko je, mama gleda! Nije dobro. Au. Grdi mamu. Grdi je, sine. Pa grdi je, mila. Mama nije dobra. Ja se gadim. Da zapišem sredstvo. Mama se smeje. Da. Mama na čiku. O šta mi staveš tu prljavu sad ovde? Baci u kantu. To je sjajno oči protiv mene. Molim. Eno je Neša i medved. Pustio ti Neša Mašu i medveda. Čekaj, bako da baci mene. Daj mi, Deni. Volta Disneya. Učite na ruski, to je srce neće. Ne diraj mi baku. Ko se smeje? Deni. Pa ovo Pepine. Maša. Maša. Gde je Maša, pile? Gde je Maša? Tu je. Šta je to? Šta je to, bakino? A to nije mleko. To je Bogorodica. Nije Bogorodica. To je Bogorodica. A kako Bogorodica? Bogorodica. Da. I beba i Bogorodica. Beba. To su mami i beba. Mama i beba. Joj, učim kako treba. Malo da imamo. Isus i Bogorodica. Ma šta me briga za nju? Pa ako ide dosta dobro. Nemoj, neću da je snimim, ne dolaze. Snimaj, gledaj. Jao, majku. Suju mamu. Pa ne, mama, posima. Stavijat će moju. Jeste. Ne radi ovo, to si. Ljudi, kako probaj. Samo probaj što te polije. Nesu sok pre, dao si nam. Nesu sok. Pa će mi opere. Molim te. Samo probaj. Mi vodi pa tali sok. Ni vodu nemojte, ne igrajte se. Nema mnogo. Da, on je ključi nekad. Ne mi pričao, što se polijem života, mi ti kažem. Ovo kaže. Zezamo se. Zezanje malo. Nena, neću te polijem života, mi ti kažem. Deni, okreni. Dobro, ko će iskuva kafa? Ili ti, ili
Čiča? Ajde. Čiča, on je bez. Ajde baku, sine, ajde baki. Očisti baki uvo. Baku za sobe. Dano, očisti baki uvo. Evo čistila mi uši, ajde, čisti baki uši. Meni. Baki, ne tebi. Čisti, meni, gledaj uvo. Ko je nema? Kako je mama nema? Pa ko je ovo? Ko je to? To je mama Nina. A kako ti se zove tata? Kako se ja zovem? Baka? Neci. Neco. Kako se ja zovem? Baka?